Bosne. Evo, pretražim na engleskom nešto, čovječ, moram. Ste prava, da? Feel free to ask questions, but please be concentrated on it. Da vam kažem, znači orijentacije ove vlade je pre svega proevropska politika I tu nema nikakve dileme I nikakve sumnje. Naravno da objektivno postoji problem Kosova I Metohije, objektivno postoji problem EULEX-a, ali budite sigurni da ova vlada ne može prihvatiti nikakve ucjene za prisustvo EULEX-a, za njeno buduće članstvo u Europskoj uniji. Naravno, mi smo željni da razgovaramo sa našim partnerima, pre svega iz Evropske unije, da bi rešavali taj problem. Ako Savet bezbednosti odobri misiju EULEX-a, naravno, ni vlada Republike Srbije, a naravno ni mi Srbije ovde na Kosovo I Metohiji, nemamo ništa protiv, jer mi smo spremni da poštujemo sve legitimne odluke, pre svega Saveta bezbednosti. Ali da bi takva odluka bila doneta u Savetu bezbednosti, mora da se poništi rezolucija 1244, gde se mi principijalno protivimo. Naravno, ja sam malo pre rekao da mi je to jedan od primarnih ciljeva. Znate, ja znam odlično jer živim na... Znači, za nas je to potpuno nelegitiman organ. Oni nama ne mogu biti partner za rešavanje problema I za razgovore za rešavanje problema. Jedini legitiman organ koji ovde deluje na prostoru Kosova I Metohije je UNMIK. Mi smo spremni potpuno da sarađujemo sa njim I svakodnevno da imamo kontakte. Hvala vam što ste se u ovom broju odazvali I samo spreman sam da...